sati treba? Motor onaj na gas. Aha. Na gas, to mi treba da odim, je noge mi se koče. Da možda odiš, šta znaš da voziš? Znam, ja sam ga imao, nego što mi ukrali od gora. Ajde, ajde. Ti mi pozdravio, ajde će te molim. Ajde. Tako nešto, guram, bucam, to sve ne skutam. Oh, there was...